Ko će čekirati kartu za Antwerpen? Ko ide na evropsko prvenstvo u Belgiju? 5. kvalifikaciona grupa u Zrenjaninu. 4 reprezentacije i 1 direktna viza. Poljska, Grčka, Portugal ili Srbija. Nova hala sportova Zrenjanin. 27. mart, 19 časova, Srbija-Poljska. 28. mart, 19 časova, Srbija-Grčka. 30. mart, 19 časova, Srbija-Portugal. Grad na Begeju podržava Srbiju. Budite i vi naš 6. igrač. Puca reprezentacija Srbije odigraće kvalifikacione utakmice za prvenstvo Evrope u Belgiji u Zrenjaninu. Orlovi će u gradu na Begeju potražiti šansu da kroz plasman na prvo mesto u grupi koje vodi direktno ili kao drugoplasirana ekipa kroz baraž pronađu put na evropsko prvenstvo u belgijskom gradu Antwerpenu 2014. godine. Na tom putu 27., 28. i 30. marta u novoj hali sportova u Zrenjaninu isprečit će se redom Poljska, Grčka i Portugal. Selekcija Srbije se već 7 dana u mirnoj atmosferi priprema za ovo takmičenje koje neće biti ni malo lako. Prvog dana kvalifikacije u sredu 27. marta sastaće se od 16 sati i 30 minuta Portugal i Grčka, a od 19 časova Srbija i Poljska. Uvek je prva utakmica ona koja opredeljuje dalji tok samog turnira. Mi smo dobro poručili Poljake, urađen je skauting njihove ekipe sa jedno 6 utakmica, tako da smatram da ova reprezentacija koja igra u poslednje vreme na jednom veoma visokom nivou, na velikim takmičenjima, da može da uradi ono što se od nje očekuje, a to je da pobedi tu prvu utakmicu i normalno da u utakmici sa Grcima obezbedi bar ulazak u baraž za evropsko prvenstvo. U subotu bi trebalo da bude pravi onako derbi, Portugal izuzetno snažna i jaka reprezentacija, međutim imamo i mi neki svojih ambicija i želja. Pa u svakom slučaju, nama je stvarno najvažnije da kroz ove prve 2 utakmice osiguramo baraž za evropsko prvenstvo. Portugal je sigurno favorit u ovoj našoj grupi po rejtingu, po igračima i klubovima u koji ti igrači igraju, ali mi smo s njima na zadnja 2 velika takmičenja odigrali 2 utakmice i to su stvarno bile neizvesne 2 utakmice. Očekujem da je ova reprezentacija na nivou, ako sve bude onako kako treba, da uradi to da pobedi jednu od ekipa iz tih, jednu od tih velikih ekipa evropskog futsala i normalno i svetskog futsala. Zrenjanin je grad futsala i siguran sam da ćete imati dobru podršku sa tribina, ali eto da iskoristimo priliku da pozovemo sve ljubitelje futsala u gradu na Begeju i okolini da podrže naš tim. U svakom slučaju publika u Zrenjaninu dobro poznaje futsal, futsal ima ovde jednu tradiciju koja je velika, dosta igrača u reprezentaciji koja igra sada je iz Zrenjanina i imamo igrače koji su igrali za reprezentaciju, koji su takođe potekli ovde iz Zrenjanina i ja očekujem da će publika doći u velikom broju, ulaz je, koliko znam, slobodan, tako da eto, očekujemo da ova hala bude puna i da imamo jednu podršku i sa tribina kad je u pitanju odigravanja ovog turnira. Ulaz za sve posetioce biće besplatan i to je još jedan razlog da nova hala bude krcata ljubiteljima magične igre na Petoparcu. Priprema je tako dobra. Trenira se 2 puta dnevno, spremni smo na ovaj rad. Ovaj rad očekujemo pred svako veliko takmičenje. Momci su raspoloženi, vlada dobra atmosfera, samo nedostaje sada rezultat opravda sve to i to je to. Ono što je najbitnije, prva utakmica protiv Poljske rešava mnoge dileme. Poljaci nisu naivan protivnik. Da, naravno da nisu. Mi smo gledali neke njihove CD-ove. Doduše, na svakoj toj utakmici oni izgubili. Protivnici su im bili Portugal i Ukrajina. Ja mislim da nije to pravo merilo snaga njihovi, pošto su to dosta jake reprezentacije. Oni će se boriti sa nama za to drugo i prvo mesto. Ja se nadam našoj pobedi, domaći teren, velika prednost, tako da se nadam pobedi. Šta možemo očekivati u duelu sa Grčkom? Nekako uvek ti takozvani outsideri umeju da pomrse konce. Nadam se da to neće biti sa našom reprezentacijom. Pa ja se isto nadam. Sada Grčka nam je realno sad daleko. Mi ako pobedimo prvu utakmicu u Poljsku, mislim da će nam dati krila u kojoj ćemo sigurno pobediti Grčku. Znači najbitnija je ova prva utakmica, pa onda dalje. Šlag na torti, derbi u subotu u 19 časova sa ekipom Portugala. To je možda i prilika da vidimo tačno gde smo u odnosu na svetski futsal. Jeste, naravno. Ja se nadam da ćemo imati 2 pobjede isto kao i oni. Tako da će ta utakmica biti za nas totalno rasterećena, gde će momci moći da se opuste i da odigraju najbolje što znaju. Tako da mislim da će publika uživati prvenstveno, a ako nas budu dobro bodrili, nadam se da će doći rezultat.
tvoj povratak u Zrenjanin, naravno, moje pitanje je usmjereno na to, hoćeš imati onako onu pozitivnu ili veću tremu, ipak igraš pred svojim sugrađanima? Ne, imat ću pozitivnu tremu, u stvari neće ni imati tremu, nego mi je jednostavno drago da posle 4 godine, ja mislim, se vraćam u svoj grad i da igram. Malo mi nedostaje ova publika, tako da ću imati poseban motiv da odigram dobro. Selektor naše nacionalne selekcije Aca Kovačević pozvao je golmane Miodraga Aksentijevića i Aleksu Antunića, igrače Marka Perića, Mladena Kocića, Slobodana Rajčevića, Slobodana Janjića, Videna Bojovića, Stefana Rakića, Borka Surundžića, Vladimira Milosavca, Nikolu Matijevića, Aleksandra Živanovića, Vladimira Lazića i Jovana Cvetanovića. Drugog dana, 28. marta u četvrtak od 16 časova i 30 minuta igraće Portugal i Poljska, a od 19 časova Srbija i Grčka. Selekcije u futsalu su mnogo napredovale i naravno da ne treba nikog podcenjivati, ali opet naglašavam da nam je ključna utakmica sa Portugalcima, sa Poljacima i ukoliko njih dobijemo, bit će znatno lakše i sa Grcima, naravno posle i sa Portugalima. Portugal prava poslastica za sve ljubitelje futsala i prilika da vidimo gde smo u odnosu na svetski i evropski krem futsala. Slažem se, naravno, Portugal je jedna od 4 najbolje reprezentacije u Evropi, možda čak i u svetu. Imaju odlične igrače koji igraju u najboljim ligama, ali kažem, ukoliko mi pobedimo prve 2 utakmice, igraćemo rasterećeno i mislim da nismo bez šanse protiv Portugalije. Igrao si toliko puta u Zrenjaninu i za Marbu i za sve ostale klubove, naravno i za reprezentaciju. Očekuje se velika podrška navijača i prilika da pozovemo sve ljubitelji futsala. Naravno, ja ovim putem pozivam publiku da dođe u što većem broju u Zrenjaninu, da nas podrži, jer znate i sami kad se igra kod kuće koliko je značajna ta podrška publike i ovim putem pozivam sve i stvarno bi nam značilo mnogo da dođe što više ljudi i podrže u futsal selekciju. Poslednjih dana kvalifikaciju u subotu 30. marta igraju od 16 časova i 30 minuta Poljska i Grčka, a od 19 časova futsal poslastica Srbija-Portugal. Direktan plasman na Evropsko prvenstvo 2014. godine u Belgiji izborit će prvoplasirana ekipa u grupi, a drugoplasirana će to pokušati da uradi kroz baraž koji se igra septembra meseca ove godine. Ko će čekirati kartu za Antwerpen? Ko ide na Evropsko prvenstvo u Belgiju? 5. kvalifikaciona grupa u Zrenjaninu, 4 reprezentacije i 1 direktna viza. Poljska, Grčka, Portugal ili Srbija. Nova hala sportova Zrenjanin, 27. mart, 19 časova, Srbija-Poljska. 28. mart, 19 časova, Srbija-Grčka. 30. mart, 19 časova, Srbija-Portugal. Grad na Begiju podržava Srbiju. Budite i vi naš 6. igrač.